Vidi vaka, prijatelje. Ta djevojkata koja te saka, povek i od svoja život. Koja je životom bi go dala za tebe? Ta djevojkata koja ne može ni sekunda bez tebe. Ta tebe nikogaš ne bi te izneverila, bideki ti si vonezi na to srce, a ne nekoj drug. Ta bi napravila sve za ti da bideš sreken. A ti što napravi, ti ja iskoristi nezina ta dobrina i ljubov. Ti ja iskoristi neja, ta gradiše soništa, ta saka šibnina su tebe. A ti sve to toga go struši za mig. Ja za meni su nekoja lesna devojka, koja ne vredi za ništa, koja nema da ti podari ljubov, koja ke bide samo od korist od tebe. Ti si se zaprašali nekogaš kako je njeze, kako se čustvova, koga te gleda sa drugi devojki. Ne, prijatelje moj, ti ne si se zaprašal. Misliš njezi lesna mi je, a? Ne, prijatelje, samo se lažeš, neizvije najteško. Ta sebi napravila za da bide pak so tebe. Da li imaš ti bare malko ljubov i sovest? Ne, prijatelje moje, ti nemaš. Videki, ako imaš, to ne bi go napravil na tvojata sakana. Koga bi ja sakal toliko, koliko tebe ta što te saka, bi podaril ispolnet svet so ljubov, bi daril suništa, a ne samo taga i bolka. Ete, prijatelje, ti gubiš, ne gubi ta. Ta nikogaš poveke nema da zasaka nekoj, kako tebe što te saka. Zato poslušaj me, brate moj, i odi vrati se kaj taja devojka. Bidi ki taja devojkata koja te saka, a ne nekoj druga. Vrati se kaj neja. Pozdrav od mene, Nađi, za Aisel Bitulovska.